se ti gura sad, viš odatle. Pa je Miško. Ne može snimat. Sada može. On se natrsta, napri. Sada na e, hvala. Živim svako dobro. Zapisi ostaju za sva vremena. Tako je to, brate. Ovaj sam Miško natrsta i onda ko što mora snimiti. Dobro, brate. Dobro, odlično. Ma je, to je... Življen valjaju koljači.